Narodna nošnja staropazovačkih Slovaka je sačuvala svoju autentičnost i još i danas se mogu vidjeti žene koje je nose svakodnevno, a koje same umeju da sve sašiju i ispletu. Obuća, čarape i takozvane pančuške su vrlo specifične i potrebno je dosta veštine da bi se uradile i ne ume to baš svako, a u Staroj Pazovi ih plete svega nekoliko starijih žena. Zuzana Potran jedna je od njih. Ona ima zlatne ruke, precizna je i pedantna. Vunene čarape ukrašene cvetnim motivima predstavljaju pravo umetničko delo, jer svaka šara je besprekorna, ne samo sa spoljašnje, već i sa unutrašnje strane. Kaže da se ručnim radovima bavi od ranog detinjstva. Prvo sam vezla. To jedno 6 godina sam imala. Prvo sam vezla, onda šta ja znam, da li je bilo jedno 8 godina kad sam počela da pletem. Znači, devojčice su nekad od malena učile da rade ručne radove? Od malena. Ajde, seljačke, kako da kažem. Mi smo bili seljaci i onda kod kuće smo bili stalno i tako se to. Žene, devojčice pa i muškarci, svi su nosili u stvari nošnju i morali su da imaju šta da obuku i obuju. Svi su nosili čarape, pančuške i tako je to bilo. Prelo se, plelo se i šta ja znam, tkalo se. A da li je svaka žena plela ove kapce i pančuške za sebe, za svoju porodicu? Pa morala je valjda da zna. Imala je muža, imala je decu, morala je da zna da plete. Iz početka jeste. Malo je teže, ali kad se hoće, sve mora se naučiti. Meni to nimalo ne deluje jednostavno. Šta vi imate tu? Vi imate tu mnogo iglica. Ajde mi to ispričajte. Koliko nam iglica treba za pletenje ovih? Koliko? Iglica ovih. Pa 5. Treba 5. I to se počinje od ovog dela gornjeg. Od gore se počinje. Koliko je vremena potrebno da bi se jedna ovakva čarapa isplela? Pa nikad nisam ja to gledala koliko. Kad sam imala vremena, ja sam malo sela, plela sam i ostavila, išla drugo da radim. Nikad nisam ja to računala za koliko mogu da uradim. Da li postoje neka pravila? Koje boje se koriste za izradu ovih čarapa? Ne postoja pravila, to svaka kako u boju hoće, tako stavi. Ali uglavnom su sad plave čarape. Ova osnovna boja plave, bude plava. A muškarci nose i zelene i crne. A žene samo plave i crne su nosile. A cvetovi, ovi šareni, kada je svaki dan i vesela prilika, a kada je neko bio u crnini pa za sahranu? Pa svaki dan se uplelo i bez ovih ruža. Tako se nosilo na njivu, no bez ruža, nije se plelo ruža. To je samo za svečano bile ruže. No. A da li su se kombinovale neke druge boje kada su bile neke situacije poput sahrana, recimo? Tada je bila crnina i kako ste onda kombinovali boje? Pa onda je išlo samo plavo, sve ovo tamnije, da ne bude. Da ne bude šareno. Da, da. Vi dakle pravite i kapce, a pravite i pančuške. Dakle, nešto što je također veoma specifično za pazovačke. Pančuške sam počela pre da radim nego čarape. A šta je teže napraviti? Čarape. Čarape. Pančuške je lakše. Zašto? No. Pa ne znam, ovdje više ima posla. Nešto da se, ne znam kako, samo znam da je teže. Mora se paziti da to bude dobro, a pančuška je lakša. Katarina Folčan je još kao 13-godišnja devojčica uzela u ruke iglicu i vunu i do danas ih ne ispušta. Kaže da odmara dok plete i ovaj posao joj ne predstavlja problem. Samo da dobro izbroji početna okca. Boja je bila crna i plava. Nekad su nosili stare žene samo bele. Samo bele čarape. I žene i muškarci su nosili bele. E, posle su prešli na ove.
Koliko je, vi kažete, vama to nama deluje komplikovano, vama jeste jednostavno, ali koliko treba, na primjer, vremena da se naprave ovi cvetovi na jednoj čarapi? Na ove čarape treba 3 dana. Ove. Da se završe cvetovi? Da se. A ovo isto 3 dana. Znači, nije to jednostavno. Sve ukupno koliko dana treba za jednu čarapu? Pa evo, za ove sam rekla koliko dana, 12, koliko, 10, 12 dana. A ove za 8, 9 dana ne može. Kada ste vi naučili da štrikate? Od 13 godina. I od tada obavezno su iglice obavezno, u rukama? Obavezno, sama. I kad sam se udavala, ja sam sama to šarala na kapice. Postoje neka pravila kako se šara? Ili kako ko hoće? Pa kako ko hoće, mislim. Ali uglavnom su to neki cvetovi? Da, uglavnom za starije žene crne, a za ove mlađe može i roza i plave. I... Od malena nosi narodnu nošnju i nikad je nije skidala, a sama ume da isplete i sašije svaki odevni predmet. Vi imate tu, dakle, ove čarape, imate obuću takozvane pančuške, a imate i ove kape koje se stavljaju na glavu. Ko to nosi? Šta je tu specifično? Pa to nose samo udate žene. Uh-huh. Žena koja se uda, onda to nosi. Dakle, povezuje kosu s tim? Da. Da li je to bilo od uvek tako? Od uvek su nosile. Samo nisu nosile ove čepce, bile su kao samo marame. Uh-huh. E, posle se to da bude lakše, samo naučeš na glavu i bilo je lakše. A prvo su bile marame, pa moraš da šuljaš, pa da vežeš, pa a ovako samo dugme zapneš i gotovo. Da li se, da kažemo, moda menjala kako su išla vremena, od, recimo vaša prabaka, pa vi, da li pa se nekako nešto promenilo u narodnoj nošnji? Pa ona nije imala čepijec, ona imala maramu, evo, u toliko sam. Uh-huh. Da, u toliko se samo... A što se tiče dužine, što se tiče boja, kako dužine, je to bilo nekada sada? Dužine to su nosile duže. Onda kad je Marija Terezija došla na vlast, onda je ona naredila da se to skraćuje. Zato što se to prljalo velja. Na njivi se radilo i da se im to ne vuče po zemlji. Ona kaže, naredila da se to da se krati. Skrati. I polako su se skraćivale suknje, sad su ispod baš, kolena. Sad se skratilo na čisto. Sad su ispod kolena, a i boje se malo menjaju. Nisu pa više žene onako starije u tamnoj. Da, pa ja u mojim godinama nije se ovako nosilo. Tam nije se nosilo. A što? Pa ne znam. Zbog dece koja imala već dece nije mogla onako da ljubičasto obuče i nešto roza. Ne. Obavezno roza nije moglo da se obuče ako je imala ćerke. Već to... To je čuvala za ćerke ili joj nije priličilo? Nije priličilo. Nije i čuvala za ćerke i priličilo. Bilo je to skupo. Te marame, te suknje deljinske, na primjer, kašmerinke. To je bilo skupo. Koji roditelji su pitali, hoćeš suknju deljinku ili hoćeš pola jutre zemlje? E kako, koja se odlučila, koja je tela zemlju, nije imala kašmerinku. Znači, toliko je to bilo skupo? Skupo je bilo. Jako je bilo skupo. Svaka nošnja je lepa na svoj način. Iako je ne nosi, Katarina Mikljan zna da isplete čarape, obuću i prsluke. Na svim ovim predmetima primetne su jake, jarke boje koje su se uvek koristile, pre svega za žene. Zelena, roza, plava, bela i možda ljubičasta ili tako. Te su uglavnom specifične i te se stavljaju. Onako jake, jake, vesele boje. Evo takav je upravo i ovaj prsluk koji ste vi napravili. Koliko je teško napraviti ovaj odevni predmet i je li to samo za devojke ili momci to nisu nosili, je li tako? Ne, ne, ne. Samo devojke, to i žene nose. Znači, devojke nose ovako blede, mislim, jače boje. A starije žene nose odmah tamnije i drugčije, tamnije se to i šara. I, a ovako za devojčice, za mlade žene se ovako jake boje stavljaju, ove bele, roza i take. Može li ili da li ume svako da napravi ovo? Pa, znači šta, mogo bi ko hoće može. Nije to tako teško da se napravi, samo treba volja. I malo strpljenja, ne ide to kad uhvatiš u ruku da to ide odmah.
ne ide to odmah, treba tu malo se pomučiti da to bude, što kaže, da bude tako kao što je sad ovo. Ali kad ima volje, može to sve da se napravi. To je sve ručni rad? Sve. Sve to jedna igla je napravila, ova heknodla. Jedna, dakle, jedna igla i dve ruke i mnogo i, dobre volje. E, to je to. To je što mora biti, bez toga neću da se uradi. Ima li nešto specifično upravo za ovaj prsluk, kako se on radi, odakle se počinje, kako se završava, kakva pravila moramo da poštujemo? Mora se poštovati, ovaj prsluk se počinje najprej leđe. Najprej se nastrika jedan lanac, pa počnu ove da se, kako da kažem, bobice ili kako da se prave. Dakle, ova ispupčenja koja da, vidimo da, s ove strane? Da, to se prave. Naprave se leđa, pa se naprave ove prednjice, pa se ušije, pa se išara ovo, ovdje se napravi to. I ovo, tu idu dugme, tu se te rupice naprave i tu, kako se ovo, ovo se posle već naknadno kad se ide okolo se još tamo radi. Ali to, prvo to mora, a onda ovo okolo što se radi, to je zadnja, što kaže radnja, s tim se završava prsluk. Dakle, samo dugmići nisu ručne izrade na ovom prsluku? E, ne. A dugmići su vrlo specifični, ovo su neke ružice. Pa, to su stari dugmići. Su... Koliko su stari? Oh, ne znam, 30 godina, valjda sam ja sa mog nekog prsluka skinula. Ili? Uvijek se gledalo da budu ukrasne neke dugmiće ili nešto zlatno, da imaju ili neke cvetiće, neki, kad su bile svašta i ribice su bile nekad kao dugmiće, baš. Sad ja i ne vidim takve dugmiće, to je nekad bilo, valjda se to više nosilo i tako da su izrađivali onda i te dugmiće takve. A koliko vremena je potrebno da bi se uradio ovaj prsluk jedan? Pa treba naprijed 2 nedelje, 8 sati da se sedi i da se to uradi. Mnogo posla? Mnogo posla. A koliko vune? 350 grama treba tako na osrednji prsluk, plus ovo okolo, to ne znam koliko treba, to nije toliko puno, ali 350 grama tako za veći prsluk, za manji možda i 300 je dosta. Jel? Ima li to cenu, prodajnu? Nema. Koliko su tu truda uloži, nema, ali ko voli, taj uradi. Ah. Da, to mislim, ko svaki ručni rad u stvari. Nijedan ručni rad nije, što kaže, ne može se naplatiti koliko on košta. Nikad. Ali dobro, to sve radi ko voli i što ga zanima. I što ima razonodu u tom, bar ja imam tako. A mislim svako ko radi bilo kakvi ručni rad, to ima samo dobra volja i drugčije ne ide. Sve tri sagovornice se slažu u oceni da ovi radovi imaju neprocjenjivu vrednost jer u njih je upleteno mnogo iskustva, uspomena i ljubavi. One pletu za sebe i svoje unuke koji igraju u folkloru, a nekad i po narudžbini upravo za potrebe članova Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik. Na ovaj način čuvaju od zaborava jedinstvene odevne predmete koji predstavljaju sastavni deo narodne nošnje staropazovačkih Slovaka.